Pa slažem se sa svima što je predsednik rekao i apropo ovog pitanja da je Radničkom po tradiciji mesto u rangu više, ako sam dobro razumio, to svakako po tradiciji, međutim po realnom stanju nismo zasluživali do sada. Da smo zaslužili, verovatno bi tamo i bili sad. Upoznat sam donekle sa igračima, međutim pravi uvid u kvalitet igračkog kadra ću imati tek posle minimum nedelju dana, dve rada sa njima i onda možemo da kažemo neke približnije ciljeve. Da li je realno napasti prvo mesto i prvu saveznu ligu kako je zovu ili nije realno. Uglavnom, u svakom slučaju je prioritet da se kvalitetno radi sa mladim igračima. Igrom slučaja sam imao još jednu ponudu u igri za inostranstvo i samim tim što se nalazim sada ovde pred vama, znate šta sam izabrao. Zato što sam Piroćanac, veliki mi je cilj da konačno uvedemo taj Radnički u tu drugu saveznu ligu, a ako se klub stabilizuje kako treba i kakvi su planovi, može čak i više. Da li su već poznati vaši najbliži saradnici? Za sad su poznati Nenad Jončić, trener Gomana, i Milan Stavel, koji je dugo godina tu kao kondicioni trener. A o saradnicima, drugim asistentima, što se fudbalskog dela tiče, o tome ćemo vidjeti ovih dana. Da li kao šef struke imate već u vidu koga neko od pojačanja ove sezone? Pa nešto razgovaramo zato što par igrača iz prve postave od prošle sezone je na probi ili je već napustilo klub, tako da je verovatno će biti neophodno tu neko pojačanje ako hoćemo da napadamo ligu, ali opet ponavljam, utvrdit ćemo ciljeve, dajte mi malo vremena, samo jednu nedelju dana, verovatno će trebati pojačanje, ali ne dovođenje pojačanja radi pojačanja, nego da stvarno podignu kvalitet i da pomognu domaćim igračima da postanu igrači.